Poštovana porodico, kolege, prijatelji, draga Lalka. Teško ime svih nas uprostiti se od tebe ovako iznenada. Pamtit ćemo te kao mirnu, tihu, radnu ženu, koju ništa nije smetalo i koja nikom nije smetalo. Lično smo sarađivali jer si bila moja pomoćnica i članica veća, već dugi niz godina. Hvala ti za podršku i za mnoge zajedničke stvari i za mnoge zajedničke zadatke koje smo uradili, a sve na istom cilju za razvoj grada Pirota. Hvala ti u ime svih kolega i svih prijatelja, a mi ćemo pokušati da se porodici nađemo za sve što u narednom periodu možemo da pomognemo. Znam da je to malo i da je to nenadoknadiv gubitak za sve nas, ali toliko je zaslužila i toliko ćemo raditi. Tvoj odlazak je zaista nenadoknadiv i iznenadan, a neka te Bog primi u svoje naručje i neka ti je večna hvala i slava.